kad se beba rodi i onaj razvojni tek, taj splitting, taj rascep, je crno-beli. Znači, beba ne pravi razliku. Počinje se praviti razlika negde posle 6 meseci. I tek kontinuirano, kako beba raste, kako napreduje, boji se između crno i belo. Što kažem ja stalno, 50 nijansi sivo. Znači, ne postoji to crno-belo. Ali u početku postoji crno-belo. Da bi razumeli šta znači to, je ono kad dete kaže dobra vila i veštica. Dobra ili loša. Znači, ili je dobra ili je loša. Ne postoje varijante, ne postoji ništa između. Takvu predstavu, taj crno-belin splitting, osoba sa graničnim poremećajem ličnosti ima trajno ili tranziciono.